predstavljamo turnir u fudbalu Kanal M 3x3. Povodom završnog turnira Kanal M 3x3 obišli smo osnovne škole Branko Krsmanović i osnovnu školu Stevanja Koljević i razgovarali sa najboljim ekipama o tome kako teku pripreme za predstojeće takmičenje. Osnovnu školu Stevanja Koljević u prvoj kategoriji predstavljaće odeljenje prvo 2, dok će u drugoj kategoriji predstavnik biti četvrto 2. Da li se pripremaš za finalni turnir? Pa da. Sa kim? Sa ocem i sa drugarima. Koliko puta to nedeljno vežbate? Tu svaki put mi drugari dođu. Gde vežbate? U mom dvorištu. Da li si možda gledao utakmice na Kanalu M? Mhm. A kaži mi, što očekuješ od finalnog turnira? Pa mislim da će da pobedimo. Igram fudbal sa drugarima. Koliko puta nedeljno otprilike vežbate? 5. I gde vežbate? U sali. Da li sami ili sa učiteljicom možda? Sa učiteljicom. Dobro, šta očekuješ od finalnog turnira? Pobedu. Vaše odeljenje učestvuje na završnom turniru u hali sportova, da čujemo vaš komentar o tome. Evo ovako, na moje veliko zadovoljstvo, a i na njihovo, mi smo učesnici završnog turnira, to su učenici prvog razreda i samim tim uspeh je još lepši i veći. Kakvi su njihovi komentari, da li jedva čekaju finalni turnir? Oni su oduševljeni i nadam se da jedva čekaju i željni su pobede, tako da bit ćemo svi uz njih tog dana. Vežbamo napade, odbranu i tako. Koliko puta nedeljno vežbate? Po nas. 2-3 puta. Da li si pratio utakmice sa turnira na Kanalu M? Da. I kakvi su komentari? Dobri. Kaži mi, šta očekaš od turnira? Pa, nadam se da ćemo opet osvojiti. Mi kada smo krenuli da igramo, mi smo radili timskim radom i tako smo osvojili prvo mesto. Pa možemo sad na ovom turniru u hali da budemo još bolji. Drago mi je što su deca pobedila na tom školskom turniru koji se odigrao ovde u školi i drago mi je što će ići 7. maja, što će znači na nivou opštine, to će biti opštinsko takmičenje. Iz mog odeljenja njih je petoro. Njih 4 drugare i jedna devojčica, ona danas nije u školi bolesna, je Teodora Ivanković. Znači, mešana ekipa. Inače, vole fudbal i uvek kad imamo čas fizičkog, oni uvek žele da igraju baš fudbal. Pa eto i devojčice su se priključile toj igri. Predstavljamo turnir u fudbalu Kanal M 3x3. Osnovnu školu Branko Krsmanović u prvoj kategoriji predstavljaće ekipa iz Donje Mutnice. U drugoj kategoriji školu predstavlja ekipa iz Gornje Mutnice. Svi se pripremamo od zime. Kako se to pripremamo? Pa igramo fudbal, radimo vežbe. Sa kim vežbate? Pa sa dečacima iz druge učionice i s učiteljicom. I šta očekuješ od završnog turnira? Pa da učestvujemo, ali nije važna pobjeda. Očekujem da učestvujemo, ali pobjeda nije važna. A da li se pripremate za završni turnir? Da. Kad i kako? Pripremamo se od zimus i dodavamo se, radimo vežbe, driblamo se, igramo fudbal.
Pre svega zadovoljna sam što je mnogo dece uključeno u ovaj turnir. Deca na selu su dobila priliku da iskažu svoje sposobnosti i umenja. Igrom slučaju naša ekipa je bila jedna od najboljih, tako da se nadamo da jednostavno se družimo na turniru koji predstoji. Nije važno da li ćemo da pobedimo, važno je da se razvija taj takmičarski duh i da deca budu dobri saradnici u ekipi. Bilo nam je veoma lepo, družili smo se sa drugarima, što nismo se nikad skoro i vidjeli, i bilo nam je lepo. Da li se pripremate za završni turnir? Da, mi se pripremamo na fizičku i na ostalim predmetima. Kako se to pripremate? Pa lepo, dodavamo se, žongliramo, šutiramo na golove i malo vežbamo. Drago mi je što smo prošli u sljedeći krug takmičenja. Šta očekuješ od takmičenja sljedećeg? Pa ja se nadam da ćemo da budemo prvi. Pa na turniru je bilo super, upoznali smo nove drugove i jedva čekam završni turnir. Priprema nas učiteljica, mi stalno izlazimo napolju i treniramo. Učiteljica kad nas izvede na fizičko ili da vežbamo, mi šutiramo kao penale na go, žongliramo, vežbamo dodavanje, vežbamo kao cik-cak da idemo po terenu, pa šutiramo, vežbamo jači šut, slabi šut. Moje odeljenje je učestvovalo na tom turniru baš iz razloga što smo na ime izabranog sporta odabrali fudbal, zato što je to generacija 10 prema 1, znači 10 dečaka i jedna devojčica, i onda smo na tim časovima obrađivali pravila igre, onda uvežbavali i tako da nisam očekivala pobedu jer je bilo puno jačih ekipa, ali ipak su se izborili i prošli dalje u sljedeći krug. Osam najboljih ekipa borit će se u četvrtak 7. maja za prolaz u polufinale. Polufinalni i finalni susreti održat će se u subotu 9. maja. Utakmice za plasman bit će odigrane u sportskom centru Paraćin. Turnir Kanal M3x3 organizuje radio televizija Kanal M i škola fudbala Vuk uz podršku Sportskog saveza opštine Paraćin i Sportskog centra Paraćin. Predstavljamo turnir u fudbalu Kanal M3x3.